tiče naravno Slobodana i Kristine. Ogi, mogu samo da dodam nešto što se tiče, sinoć sam čuo i danas su mi stiglo dosta pitanja. Miki je sinoć prokomentarisao kada sam se ja obratio na Instagramu i zamolio ljude da ne pričaju loše o Kristini i rekao sam ne pričaju i o drugim ljudima. Nisam spomenuo Lunu zato što sam se obratio s ljudima koji podržavaju mene. A ljudi koji podržavaju mene obično nemaju nikakve loše reči o Luni, niti pljuju nju, tako da nisam morao da im se obraćam na tu stranu. Ljudi koji podržavaju mene, oni su iznosili reči ružne o Kristini. Zato sam se obratio da se... Ali ti to govori nešto? Pa, i tvoji pljuju mene. Pa dobro, s obzirom što ti meni to činio, ja se obratim tvojim fanovima i da kažem prestanite me pljujete, to moraš ti da mislim, eto... Ne, samo hoću da kažem to. Da, smatram da ne treba. Treba se malo spustiti lopta, stvarno, da... Iako već komentarišemo i ako se raspravimo, to bude civilizovano, da nema uvreda, da nema nikakvih, ne znam, banalnih tu prepiski. Vidim da se ljudi svađaju na profilu konstantno. Ali nema potrebe, izvini Slobodane, da me braniš, da ti bilo šta. Umem ja to sama. Slobodno možeš Lunu braniti, mene ne moraš, ja mogu sama da se odbranim. I normalno da ja čitam te negativne komentare, meni je to zanimljivo. Svako ima pravo na sve mišljenje. Ali ja moram da te odbranim. Pogotovo kada... Ja moram sve da odbranim. Pa, nećemo dalje o tome, hvala. Dobro, vi ovo svakako i treba da bude nekako međusobni vaš razgovor i razmena mišljenja o svemu, tako da je to svakako poželjno. Naravno. Vodit ćemo mi intervju ovako. Da, može. Predlažem da vidimo ko je pozvao 0677 300 300. Halo, dobroveče. Dobroveče.